Ya sin miedo, muy.
ti napraviš to i da donijet ćemo i mi te po jednu, ali ti da. Po jednu, možda jednu si zajedno. Vi kamerama. Ne, damo ti mi vremena. Ja im volim našu tradicionalnu. Čujem. Nisi trebala, Boga mi. Brate, ja znam. Ja znam, ne pravi mi 100 godina. Moj petko neće se kupiti. Pa Juka je sve uzeo. A uzavo ćete imati onu pravu našu bosansku hranu. Pustiraš, što bi rekli, da malo čefi. Stani. Gdje je to končer, to je lijepo, izvedi se. Da nam je jel tu su? Nije uopšte unutra od tenise. On kako je lijepo. Deno, moja šolu proba. Što šutiš? Nije to na ti slika. Ajde. Gledaj što dobro. Ajde, Ja, evo su krim s vam. jesmo tamo. Sva si puno, sva si puno, hajde. Evo, pazite. Sad će sve Juka.